Prvo moram da čestitam odamo priznanje svim vašim ekipama koje su juče po veoma lošim vremenskim uslovima radile u Gornjem Visoku. Ja sam se jutro čuo sa Milanom Tančićem, on mi je čak rekao da je metar i po bilo nameta jutros u jednom delu Stare planine, tako da je situacija očigledno teška i u teškim uslovima i danas su završili jedan deo posla. Da, upravo tako, kao što vam imam preneo, mi smo juče imali tu intervenciju u onom delu Sinja glava Pasjačnju, Visoku i donji i srednji gornji Visok, dakle sve do Dojkinaca, gore je bilo nameta nanosa, mislim da ste dobili neke snimke pa ste objavili da sad to ne pojašnjavamo, jutro se išlo za Basaru i valjda još u nekim pravcima, tako da smo sve završili sada. Prohodno je svuda, već od danas više nema snega, od sutra će toplije vreme, tako da je to taj Baba Martin sneg je prošao, ono što nismo imali u decembru, januaru. I u gradu je palo dosta snega, ali se to topilo, tako da osim nekog bacanja soli na mostovima nismo imali nekog posla. I to je valjda kraj ove zimske sezone, zimske Da. službe. Inače, na Basari rekao nam je Tončić da je čak metar i po snega bilo negde u nametima. Da, pa na tim mestima gde može vetar da nanese, bilo je da, baš tako.